što našata legendarna blagica mi je donese. E, so neze ke isprati me i ova merak nedela. Nije donese za da ni posaka ubavini uspeh, zdravje i radost za site meraklije. Za meraklijite ovde v omenata i za meraklijite kada i da se. Za site vas. Se gledame sledniot vikend, a do togaš meraklijski i odgovorno.